inicijativu mesne zajednice Doroslovo grad Sombor je finansirao, a javno komunalno preduzeće Zelenilo izgradilo dečje igralište u ovom naseljenom mestu. Ono što je bitno da smo u Doroslovu u ovoj godini kompletno sanirali jednu divlju deponiju. U planu nam je da u narednom periodu saniramo i drugu divlju deponiju. Ostalo je još da na jesen posadimo sadnice kako bi kompletno završili ovu fazu sanacije. Završava se buster stanica u Staparu, tako da očekujemo da u narednom periodu naseljeno mesto Doroslovo dobije pijaću vodu. Ono što takođe planiramo u ovoj godini da uradimo u Doroslovu je izgradnja parking mesta kod groblja, kao i deo saobraćajnice, tako da grad Sombor će u ovoj godini taj projekat i realizovati.